sam klasični bošnjo, razumiješ? Slušaj, ljuba moja, kako sam Joj, aparatica, kako sam... Nuni, e, čekaj, vrat se vam. Šta bi... Čekaj, sam pričam sad, baš evo malo prije, evo s tobom ću nastaviti. Kako sam aparatica stavio, znaš, ljubav. Sad samo uzmem escajg i režem escajgom, razumiješ? Nema više da rukama jedem. I nekako se osjećam da sam gospodin. Čak sam pičku lizo s escajgom. Pa te dobro sad, da te pitam nešto. E, vrat se vam. Reci, ljubav, tu sam, evo me. Čekaj, jel Nuni, jel? Ne, što me miješ da? Kupio sam njegovu majicu. Ne, to si ti. Džubre, jedno, šta radite, mačke moje? Ništa, šta ti radite? Ništa, evo, gledam vas malo, vidim je. Odakle ste, Banja Luka, jel? Ne, bliz Dervente. Jel, Matrit, jel, Matrit, koliko ima, vično ste lijepi zubi, dušo moja. Ja su koga, nema na čemu. Koga, e, jeste punoljetne, jeste? Jesmo, ne bojte, nećeš u zatvor. Ništa, pa pitam se. Znaš šta, Plavušo, mogu ti reći nešto? Reći. Možeš mi završiti ovu da je jebem? Bože, pomozi. Jel de? E, može, ako ćeš ti mene, Emir Aličković. Koga? Emir Aličković. A oću, ma, Emira, evo odmah ga završavam, stani. Evo odmah. Ovog, čekaj. Evo, stani, ali čekaj, oću lijebat. Oćeš, evo, ja ću evo, vid, dole. Vid ovo, ej, vid. Čekaj, evo ga, čekaj. Zvoni, materi. Emir, ej! Čekaj, sad ćemo ja i on iću. Ali možda se ne smije miš javiti. Emire, znam da gledaš, javi se, minđulo jedna. A što pali se na njega? Da vidim sliku. Imam ja više slika. Daj, pokaži, molim te. Vidi šta radi, Đubrek. Ali je li moguće da se slika tako sa svojim ljudima? Ne seri! Imam još! Moram ga nazvat, stani Emir! E, čuješ, imam i ovog, vidi! I njega! Jao! E dobro, s njim već pristojno. Ali će ćeš sjest u krilo Emiru Bona? Pa to men dopustio, joj, svašta je bilo. Jel te fato? Svašta je bilo. Jel majke ti? Vidim, je, ali ima ukusa, uvijek je imao, bitno da je plavo. Emire, pozdrav! Pozdrav, Emire, brate, gledaj moje. Jo, ima da saj ti izjebemo smeđa, znaš kakav sam luđak, tebe mi. Au! A, ne vidi, jel vidiš, vidi? Da ti kaže, brat, odmah. Nije toliko nešto, evo odmah ću reći, ja volim konkretno, diskretno. Jel ti voliš takve tipove? Čekaj, jel ja idem sad, idem izokolo, naokolo, da te barim, ne ide, jel tako? Nešto, lijepa si, slatka si, mogli bi večer ovo, no neću večer, hoću da te pojebem, idu, jel tako? Pa jel tako? Ej, ja ne volim pravo. Ima ovo, vidi. Jebote, a vidi kustice u tebe što je dobra. Pa ja sad ću pokazati, šušu. Da vidi, mati. čekaj. Da vidi, ja kustice je dobra, jebote. Jo, dje, evo me. Imaš kusticu, jel? Uuuu, jes to radila pletence, materi? Ma, kakve pletence, čovječe? Šta je tu? Joj, dobre, pa ti si meni, boga mi, pravo dobra, prijatelju moj. Mati, šta ti smeđa gledaš djeci ti, ba? Nemoj mi djece. Ma nemoj meni, ba mangu, pa glumba, tu, ako imaš te zube, na, imam i ja, vidi. Čko jedna? Plavušo! Mali! Daj malo gustice svom Nuniju. Oj! Ostani, sad nije zajebancija. Mogu te pitat nešto? Pa pitaj. Zajebavo sam sad za ovu, za smeđu ovu. Boga mi, šprdancija bila. Mogu li ja ka... Pa čekaj, smeđu, gustice u batrije, lana.